Nekoliko stotina gostiju okupilo se da zajedno proslavi kraj uspešne godine za opštinu Svilajnac, koji je obeležena velikim infrastrukturnim i investicionim projektima i ulaganjima u sve sfere društvenog života. Predsednik opštine Predrag Milanović je naročito istakao napredak u privredi i obrazovanju u protekloj izbornoj godini i najavio nove investicije za narednu godinu. Mi smo dosta od svojih planova realizovali i mogu da kažem i nešto što nismo planirali urađeno ove godine. Verovatno da je moglo da se radi možda i više, ali obzirom na izbore, promjene vlade i opštinskog rukovodstva, mislim da mi Svilajnčani nemamo razloga da budemo nezadovoljni. A što tiče plana za sledeću godinu, ja mogu da vam kažem da najveća stvar koja će da se dogodi u sledećoj godini, koja je najbitnija za sve Svilajnčane, je regulacija reke Are Save. 19. decembra je napokon raspisan tender za regulaciju reke, 25. januara je otvaranje tendera i mi očekujemo da u početkom, znači februara, već dobijemo izvođača radova i pokrenemo te radove. Milanović je ovom prilikom istakao da će regulacija reke Resave kao najprioritetniji projekat naredne godine koštati oko 270 miliona dinara. Donacija Evropske unije iz IPA fondova 2014. a ceo posao vodi Austrijska agencija za razvoj ADA. Rok je dve godine da kompletno bude predat projekat. Ja očekujem da sledeće godine uradimo gro tih radova i da posle toga ide ono što treba, upotrebna dozvola, ali 2017. i 2018. treba ceo posao bude gotov. U Svilajncu se rade dva velika projekta, rekonstrukcija Doma zdravlja u gradu i selu Bobovo. Ovi radovi će biti završeni tokom 2017. Mogu da kažem da ćemo mi preko 200 miliona što vladenih para, što svojih para da uložimo u zdravstvo sledeće godine i to su značajne i ogromna sredstva za opštinu Svilajnac i time praktično neće postojati ni jedan objekat zdravstveni koji nije renoviran. Predsednik opštine Svilajnac Predrag Milanović zadovoljen je realizacijom planova na obnovi svih školskih objekata. Napomenuo je da će se naredne godine pronaći sredstva za ponovno renoviranje osnovne škole u Crkvencu koji je nedavno izgoreo krov.